Ciao ciao! Ciao ciao, gde ste? Šta radite? Evo, ja se malo šminkam, znaš, bila sam u gradu, svratila u jednoj ćevapčinicu. Ćevapčinicu prave super ćevape i to ću da vam pokažem. A još sam, žene su me neke, kaže, pitale kako vi, Jasmina, kaže, negujete kožu. Pa rekao, kožu na licu? Kaže, jeste. Pa kažem ja kad ujutru kad pijem moju kafu, ja lepo uzmem ovako nešto i ja to ovako, vidiš, to je kao drveno, znaš, od drveta, nije ona drvo cepanica, znaš, ono što kad sečeš drvo, nego ovo je obrađeno drvo i ovdje ima kao neka mala uvalica, znaš, vidiš, nije ravno. I ja dok pijem moju kafu ujutru, ja ti ovako, znaš, masiram ispod oka, malo ovdje, ne, malo ovdje ovako, malo ovdje ovako, malo iza uva ovako. To su te sve te limfetične zvezde, žlezde, limfetične žlezde, znaš. Oni upijaju vodu i mi kad se ujutro probudimo, mi smo onako malo, znaš, onako smo malo otečeni, pa šta, spavali smo. I ja ti uzmem ovako, pređem ispod okca ovdje, pa ovdje oko brade ovako i onda se spustim ovdje, znaš, jedno 10-20 minuta dok se ja probudim ujutro, znaš. I to ja radim, evo, odavde. A ima još jedna, znaš, gdje je jedna, ima i druga, znaš. Ova je malo više ovako, pljosnata, pljeskasta. Jela sam pljeskavica. E, ovo je ošto pljosnato, znaš, pa onda ideš ovako i ovako, a možeš i oba puta, znaš, ovako, ovako, onda promeniš, znaš, onda možeš ovako i ovako. Uglavnom, ja... E, sad kažu oni, a koju vi to kremu za lice koristite? Ja samo koristim Pavlovićevu mast. To ja od kad sam se rodila, već 35 godina, jeste, ove, koristim to. I šta sad, ja uzmu pomadicu ovako, već vidiš, ovo sam novo otvorila, i malo onako, samo malo ovako stavim na dlanove, ovako malo to, malo, ovako malo promuljam, i samo tapkam na lice, znaš, tapkaš, tapkaš, ne rastežeš, nego tapkaš ovako, tapkaš, a šta je ispod oka? Pa ista pomada, malo staviš više ispod oka ovdje kad i odeš tako da spavaš. I ujutru isto to radiš, samo manje, još malo je masnija krema, ali meni je super. Aj probajte, pa mi javite da vam se sviđa. Znači ovo uzmiš i ovo, kombinacija ovoga i ovoga, super lice nego šta. Čekaj, još malo, nisam završila, znaš, ovako i ovako, i ovako i ovako, i ovdje, znaš, te limfetične žlezde, da se oslobode vode, znaš. Eto tako, ajde pa se sačujemo. Idem ja sad malo da obiđem parohiju, znaš, idem da vidim gdje je onaj golub. Jutros, ja ga slikam, on se onako šepuri, znaš, zna onda ga ja slikam. Iii, nije golub glup. Ajde, vidimo se. Ćao, ćao!